нареците да ще ни сте слишали за хрипца. Ще отпрадал ми не суду. Те добро, че с хрип е трима погина. Среди езера е хрипчик. На хрипчку стои коча. У кочи спи дружина хрипца. А тадайно мир се първи збуди. Шта ти бо треба, мили Божа? Дали се? Слишиш? Птичка, ки нам пое будницо. Боже, устани! Приди и поглей, какшно лепо јутро је зумај. Се ти не сти, да еже час за зајтрк. Кај правиш, а? И кај најденем у лонач? Оје, дајно мир је позабил на свој јутран лилов. А да, стамо! Мир! На катери страни га чака ловска среча. О, могоче је путка знесла јајце. Е, идеја, туди риболов је превзаправ лов. Дај на мир, но букај, али не бо. Повади некај мига. Риба? Кузма, то је нос, сато. Могуће је видра. Чудно, натанчно, у средину сам јо задев, рибе паникер. Вода си надев вода, им плато на ду, будуц. На, ти бом јас показала како се у јаме зајтрк. Видим рибо. Злата рибица. Не вим, не разлочим. Задетък е же у лонцу. Дайно ми рве да злата рибица уселей поплача доброто. Мили мирчек, слишиш, помагай. Влеци, путка, влеци. Ушлог је моч. Имам ја. Рибица ми је исполнила желјо. Качна рибица? То је риба охо-хо. Прав рибо охо-хо си је за желу тајно. Ваше јајце за пора. Тоди путка доби своје. Ти се задоволни. Хрипци имају пат срећу. А врана се труди за ман. Како диши. Кто високо лета остане лачен. Thank you.